nego druže Boškić, jeste vi videli novu drugaricu, sekretaricu kod našeg direktora Marjanovića? Bog me da sam joj ja direktor, po ceo dan bi diktirao. Dobar dan, ja sam došla da počistim. Izvolite, drugarice. Zahvaljujem. Samo ga dobro uleštite. I pazite, drugarice, koliko god da pritiskate, uvek može drška da pukne. Što je najgore, državno je. Propustili ste mesto tamo, pa se malo sagnite to počistiti. Molim vas, drugarice.